Moj cilj je da prezentujem uopšte boks, taj ženski, kao jedan, u stvari, ženstveni sport. Imam previše energije i ta energija morala negde da ode, a eto, boks je bio način da je eliminišem. Iako izgleda kao devojčica, Nina Stojanović se već 3 godine profesionalno bavi boksom, a nedavno je pobedila svetsku šampionku Evu Foreberger i uzela ju 3 šampionska pojasa u 3 različite verzije. Mnogi boks smatraju surovim sportom koji nije za žene, ali Nina im prkosi savršenom frizuricom i stylingom. Ja sam se stvarno posvetila tom izgledu kad je boks u pitanju i opremi, da to sve bude onako baš ženstveno, jer se ja i osjećam ženstveno i ako ulazim u ring. To sada u prvi put smo baš ono po moje nekoj zamisli šili suknjicu i ja mislim da sam uspela da izgledam onako svedeno, a opet atraktivno za taj show koji predstoji. Moja frizerka ono isto ima zadatak da napravi nešto što nije uobičajeno, da te kikice ne budu baš ono sasvim jednostavne kao što je to ono klasika, već se trudimo da sve ima neku autentičnost. Pošto naravno dugi nokti nisu uopšte poželjni, trudim se samo da sve to bude uredno i da ne bude preterano. Naravno, daleko od toga da izgled odlučuje meč. Iza nje je 1000 sati napornog treninga, posle kojeg ne osjeća strah kad ulazi u ring. Neminovno je da se tokom mečeva devojke povređuju, ali što kaže Rocky, nije bitno koliko puta padneš, već koliko puta ustaneš. Dešava se često da vas protivnik namerno ili nenamerno udari glavom u arkadu, u čelo i kada je meč na ivici. Vidim da su žene dosta krvoločnije i nekako borbenije od muškaraca. I postoje atraktivno. Vole ljudi da gledaju devojke kako se biju. Takođe mi se desilo jednom u Nemačkoj da sam boksovala, da me devojka koju sam pobeđivala kroz meč udarila u arkadu i pocepala mi arkadu. I meč su prekinuli i dodelili njoj pobedu, iako je pobeda bila sigurno moja, ako bi se bodovala do te runde. Ko bi rekao da je ovo nežno lice preživjelo takve povrede? U ringu Nina ostavlja svu agresivnost i ne primenjuje svoje borilačke veštine u svakodnevnim konfliktima. Rijetko kad mi se desi neka situacija da imam konflikt sa nekim, a ako postoje, ja se trudim da rešim osmehom i da s ljudima ne ulazim uopšte u konflikt, pošto generalno su svi nervozni, ali to nije apsolutno razlog da se tu primenjuje boks. Ne verujemo da ćete nakon ovih kadrova poželiti da uđete sa Ninom u bilo kakav konflikt. Ako se to i desi, uz nju će biti njen najvatreniji navijač, njen suprug, koji joj je ujedno i menadžer. Nina ima ambicije da jednog dana postane trener, pa je zato upisala DIF. Ko zna, možda jednog dana Srbija postane svetski centar ženskog boksa, kad već imamo toliko lepih žena. Za Mondo TV, Marija Atanasković. Dobro, Nina. Dobro, Nina.